Večna godišnja doba je najnovija Dylanovog epizoda regularne serije koju je napisala Paola Barbato, nacrtao Marco Nizzoli. Veseli četvrtak je ovaj strip objavio pod rednim brojem 185, a u originalu je to 394. broj. Također je ovo i 8. broj u okviru Meteor ciklusa. Kavanagova naslovna stranica je jedna od najlepših ikada, po mom mišljenju. Podsjeća malo na koricu epizode Bogomoljkini zločini, ali ova ima mnogo bolju atmosferu. Sviđaju mi se ovi zimski elementi. Naslovnica je u isto vreme i hladna i romantična, ako zanemarimo ovu slomljenu flašu. U ovoj epizodi prisustvo meteora se toliko pojačava da to počinje da utiče na promenu godišnjih doba koje će se smenjivati u roku od samo nekoliko sati, što će dodatno početi da utiče na psihu ljudi. Najveću misteriju stvara godišnje doba zima. Kada ona zavlada, na snagu stupa policijski čas i tada iz nekog razloga niko ne sme da izlazi napolje, u protivnom će biti uhapšen. U celoj toj novonastaloj situaciji Dylan će upoznati devojku po imenu Annabeth, koja je u jednom trenutku dobra i savesna, a u drugom ima potrebu da pravi haos. Budući da pričamo o epizodi koja je deo Meteor ciklusa, mislim da je u ovoj današnjoj do sada na najbolji način iskorišćen motiv pada meteora. Za razliku od poslednjeg Barbatovog uratka kada je Dylan Dog jahao iskrivljene zgrade, ovde smo dobili originalnu ideju koja u kombinaciji sa padom meteora zapravo ima smisla. U startu me je privukla ideja da se zima i leto smenjuju u samo par sati. Posebno mi se dopao kompletan uvodni segment kada Dylan izađe u proleće u kupovinu, a vrati se pred početak zime. Ceo taj deo sa Dylanom, njegovim mislima i nasilnim ponašanjem ljudi usled česte promene vremena odiše nekom posebnom melanholijom koje dugo nije bilo u novijim epizodama Dylana Doga. Dakle, godišnja doba se menjaju kao raspoloženje kod žene tokom PMS-a. Barbatov ovde u isto vreme kreira mračnu priču sa ljubavnim elementima i ljubavnu priču sa elementima horora, ali o ovom drugom ćemo malo kasnije. Zbog ideje, ali i dobre realizacije, stiče se utisak da ova priča pripada nekom posebnom univerzumu. Mislim da smo ovde dobili od svega pomalo onoga što bi trebalo da predstavlja jednu modernu Dylan Dog epizodu u okviru Meteor ciklusa, a da bude dobra. Svega ima u dovoljnoj količini bez preterivanja. Dylan je glavni lik, njegova karakterizacija je ovde odlična. Ostali likovi su tu Carpenter, Ranija, Block i Gručo koji u ovoj epizodi jednostavno briljira. Fore su mu zaista vrhunske. To je takođe i kritika savremenog društva, upotreba moderne tehnologije, ali i horora. Takođe je tu i John Ghost na samom početku epizode u prvoj zajedničkoj sceni sa Gručom kako sarađuju. Nagoveštaj toga imali smo još u epizodi i u prah će se vratiti. Epizoda sadrži psihološke delove u scenama zime, kada Dylan tumara ulicama pa ne zna šta je stvarno, a šta nije. To mi se posebno dopalo. Međutim, ova priča nije savršena, a dva su najveća problema koje imam sa njom. Prvi problem je, a on je ujedno jako bitan deo priče, odnos Dylana i Annabeth, koji je zaista isforsiran. Nisu se još ni ljudski upoznali, a već jedno drugom izjavljuju ljubav posle par sekundi. Za mene to spada u onaj nadprirodni deo priče. Drugi problem je dužina epizode koja nije dovoljna da bi se njihov odnos normalno razvio, pa se stiče utisak da je sve zbrzano. Najslabiji deo stripa po meni je ipak crtež. Nakon učešća u prvoj epizodi ciklusa Neka vlada haos, Marco Nizzoli se vratio kao kompletan autor. Nikada ga nisam svrstavao u gornji dom Dylan Dog crtača, a ovde je uradio sasvim solidan posao i to je sve. Zapravo mislim da je crtež za njegove standarde jako dobar, samo mislim da je mogao malo više da se potrudi, na primjer oko onih psihodeličnih scena u snegu, na primjer, da to bude malo bolja atmosfera. Dakle, crtež nije loš, ali u odnosu na naslovnicu i scenario to je najslabiji deo stripa. Ova epizoda je navodno delom inspirisana filmom Žena Soko iz 1985. godine. Ja ga nisam gledao, ali eto preporuka za vas. Ovoj epizodi daću ocenu 4+, jedna od najboljih, barem u dosadašnjem delu ovog ciklusa.
Toliko o recenziji, a volio bih da čujem vaše mišljenje o ovoj priči. Inače, imam još jedan novitet u kolekciji, a to je najnoviji grafički roman Ticijana Sklavija Zardo. Više o njemu u nekom narednom videu. Toliko za ovaj video, hvala na gledanju i pozdrav!